Svaka čast! A mi da nastavimo dalje, pa ćemo opet da se menjamo i tako u krug. Sve zajedno. Ajmo, Zrki! Bravo!
aplauz za mladence, za kumove, za domaćine. Ajmo svi jedan veliki aplauz. Muzika, dva minuta, pauza. Sada će kumovi da daruju mladence i mladenci da daruju kumove. Znači, dva minuta tišine, pa nastavljamo turbo. Kumovi, dragi naši mladenci, ovo je za vas. Da vam život bude sladak, ova torta, da ste mi srećni, veseli, puno deci zrodili. Ko će ovo da prihvati? Ovo za moju kumicu, da mi bude uvek lepa. Nije mnogo teško, ali bi mogla moja kuma Duda da prihvati. Hvala Milko, i ovo je malo za trošu. I ovo vaša odisana sumicu. To ti je. Kumovi, ovo je isto za vas. Hvala vam. Da ste nam uvek srećni, veseli. Hvala vam. Veliku porodicu da dobijem. Hvala. Ljubimo vas. Hvala na sve. Hvala. Hvala pomoć. Hvala. Hvala. Hvala puno. Wow. Ja hoću i želja mi je Nikolu da ga želim, da vidim to, da igram, da se veselim. Daš će Bog kume. E, kako kume, volim te. Hvala, izvini. Thank you.